Išao u Šabac, išao iz Šapca, uvek u lesci čujem pesmu. Glas tanak, mek, prijatan, pa opet dovoljno jak, a pesma kako kad. Nekad devojačka, nekad muška, a nekad i ona što je cigani pevaju. Ali ma koju pesmu taj glas pevao, svaka je pravilno i lepo izvedena. Pitao sam se ko li to peva. Da li je devojka? Nije. Nikad seoska devojka neće zapevati pesme što je cigani pevaju. A detinjem je glasu opet nemoguće da svaku pesmu pravilno izvede, bar seoskoj deci to je nemoguće jer se ona retko ili nikad vežbaju u pevanju. Zato sam želeo da vidim Slavuja. I dade mi se prilika. Jednog jesenjeg dana predveče vraćao sam se iz Šapca. Put beše suv, vreme lepo, ptičice pevaju po džbunovima, a lišće šuštaše na drveću. Ja pustim konju uzdu, pa se nešto zamislio, ujedared neko viknu. O, Čiča! Ja se okretoh. Za mojim leđima, jer ga već bejah prošao, stajaše mali dečko, pa se smeši name. Ja okretoh konja i vratih se. Ima lica koje zavolimo čim ih vidimo. Odmah nas nešto veže za njih, pa da nas ona prate ceo život i da nam nikad nikog drugog lica ne ugledamo. U svako doba milo nam je da ih sretnemo, mila su nam u leto jer nas dah njihov razblažuje kao proletnji vetrić, mila su nam u jesen jer svežina lica njihova oživljava klonulu prirodu, mila su nam u zimu jer blage reči njegove sjaje kao proletnje sunce. Tako je bilo lice u ovoga dečka. Svi ona plava kosica, vedro čelo, blage plave oči, rumeni obraščići, mesnat nosić, nabubrela usnica, večito nasmejani, oretki i krupni beli zubići, puna snaga. Kad bi ga stavio pored drugih lica, bio bi to što je oaza u pustinji ili bolje, sa njegovom pocepanom šubarom, iskrpljenom košuljicom, velikim muškim opancima, izgledao je kao anđelak kome je Bog oduzeo krila pa ga poslao na zemlju da ljude kuša. Jesi li me ti zvao? Upitah. Ja. A čiji si ti? Ilinčin. Koje Ilinke? Đurine. Tata je umro, ima 2 godine. Pa šta radiš tu? Čuvam gazda Ignjatove svinje. Šta, ti služiš? Ja. A koliko ti je godina? Naja veli da sam uzeo 9 od Ognjene Marije. Pošto ga služiš? Rublju mesečno. I rekao mi je da će da mi kupi kožu i šubaru i opanke kad dođe zima. Imaš li još koga ose matere? Imam Stepana i Stoju i malu Anđu. Kad dođem uveče kući pa kad viknem, odi Anđo braći, a ona šepa pa meni u krilo. Ne znaš kako me voli. A kako je tebi ime? Milić. Jel ono ti pevaš? Ja. Ja se maših u bisage izvadih 4 zemičke. Na ovo, pa ponesi kući. Evo i tebi jedna. On poskoči. Ti baš ideš iz Šapca? Upita me. Jest, iz Šapca. Šta se tamo radi? Na ovo čudno pitanje ja odgovorih. Kupuje se, prodaje se. A šta se prodaje? Upita on radoznalo. Svašta. A ima li svirala? Ima. Pa što nisi kupio jednu? Nisam znao da ću tebe videti, rekoh. A hoćeš li kupiti drugi put? Hoću, čim odem u Šabac. A kad ćeš ići? Pa skoro ću. Molim te, kupi jednu. Dobro, a kako ću te naći? Samo me vikni. Dobro. Ne mogu opisati one radosti koja sinu iz njegovih očica. Hteo me je zagrliti. Sad zbogom, Miliću. Zbogom pošao.
Darnuh konja i pođoh. On gledaše za mnom. Kad se osvrnuh, on viknu: Čiča, nemoj zaboraviti. Neću, rekoh ja. Kad bejah na savijutku, čuh pesmu. Što ću, majko, zaspalo mi drago, u livadi travi nekošenoj. Hoću li ići, drago, da probudim? Idi, kćeri, al se odmah vrati, jer su ljudi svakojake ćudi, pa će reći da je svašta bilo. Još sam čuo glas, ali reči nisam mogao razabrati. Posle 10 dana odem opet u Šabac. Gotovo sam bio zaboravio na obećanje i da ne smotrih pred jednim dućanom nekoliko svirala, ne bih se setio. Uzmem jednu. Još pri ulasku u šumu čujem pesmu Milićevu. Viknem ga. On se pojavi iza grma. Odi ovamo, zovnu ga. A, ti si. Ja sam. Je skupio sviralu? Jesam. Očice mu zasjaše. Slaveti, jesi li? Jesam. Pa gde je? Evo je, rekoh, i izvadih je iz bisaga. On poče poigravati. Kažem ja, Naji, neće Čiča prevariti, a ona veli da si ti učitelj, jeli? Jesam, nego umeš li ti svirati? Pomalo. Učio je mene Stepan Čiča Ignjatov. U njega je, znaš, velika svirala. Uze sviralu i poče svirati valjevčicu, ali nevešto. Kad odu mi reče: Nisam baš vičan dobro, ali izučit ću. Kaži ti meni, Miliću, gde si izučio one pesme? Nije to meni teško. Kad dođem uveče kući, Naja sve meni pokazuje, a ja sveštim začas. Nego što Naja zna pesama, kad dođe bolan pa zapeva, kako su braća imala seju jedinicu pa se i ženili, a ono jednoj bilo krivo što braća tako vole sestru, pa pomisli bolan zaklala svoje dete. Ja bi je ubio, al samo da ti čuješ kad to Naja zapeva, ja sve plačem. Tebe, dakle, Naja uči. I Naja, i nako... Naučim ja, čim čujem, dođu, znaš, cigani pa pevaju. I ja samo stanem pa slušam, pa i nako dođu uveče ljudi ko Čiča Ignjata pa pevaju uz gusle. Sve ja to naučim. Pa pevaš posle u šumi, prekidao ga ja. I u šumi, i svuda. Kud god idem ja pevam, ali ovde u šumi najlepše. Ja? A zašto? Otpevaju mi vile. Ama ne može biti. Slave mi? Kako to? Eto tako, odem ja tamo u točuru, bunaru što je u šumi pa zapevam, a one mi otpevaju. A kako ti otpevaju? Pevaju ono što i ja. Ja. Prvi put sam se i sam začudio, popnem se na jedan panj, da mamnem svinje, taman ja viknem pajs, a istom ti neko otud pajs. Ja pomislim neko mami svinje kaj ja, pa viknem ej, a ono meni ej. Čudim se ja ko će to biti. Viknem opet ej ti, a ono meni ej ti. Ja se nasmejem i ono zapeva. Ja sam odmah pomislio da je vila. Pa jesi li pričao Naji to? Jok. A što? Pričala je ona da vile nose decu, pa nisam teo da je plašim. A jesi li video kad god vilu? Jok. Eto, baš sam tamo jednako. Pa da viš, nisam vidio nikad vile. A bi li voleo da je vidiš? Bi, al da mi je da one mene ne vide. A što? Ne bi mi bilo dobro, eto što. Nisam hteo da ga budim iz toga sna. I ja sam najsrećniji bio kad sam te snove sanjao. Miliću, ja moram da idem, nego evo ti opet kolača pa ponesi kući. Brate, reče on, ne znaš kako sam se onda slatko nasmejao. Donesem ja kolače kući pa zovnem Anđu. Ded sejo da ti braća vidi biser,
Ona iskezi zubiće, a ja kolač pa njoj u zubiće. A Naja pita, otkud ti to? A ja velim, dao mi jedan čiča. A koji čiča? Ja kažem, pa onda opričam Naji da si obećao da mi kupiš sviralu. Celo sam se veče smejao, a Anđa pojede i njeni moj kolač. Evo ti, pa opet ponesi. Vala, sad zbogom pošao. Drugi put da naučiš svirati. Ne beri brige. Čim odmaknuh, čuh kako zapeva žetelačku pesmu. Boga moli, momče i devojče, daj nam Bože leto ladovito i u leto žito položito, da se mladi žita nažanjemo. Što molili Boga domolili, Bog im dade leto ladovito i u leto žito položito, žito žanju, momče i devojče, momče naže 33 snopa, a devojče 34. Onda čuh sviralicu. Nikako mi s uma ne silazi njegova slika, naročito oči, u kojima se ogledaše čistoća duše njegove i onaj anđelski osmejak koji večito lebdijaše na njegovim rumenim usnicama. Spalo je lišće sa drveća, umukle su vesele ptičice, prestale su duge jesenje kiše, došao je mraz pa sneg, sve je belo, a sneg opet vrca. Ako ćeš da se ne kaješ, zagrej dobro peć, sedi kraj prozora, gledaj snežne pahuljice i slušaj kako huči vetar napolju. Tako sam i ja uradio. Pustio sam decu kućama, a ja seo kraj prozora, zapalio cigaru, pa gledam kako sneg pada. Pravo da kažem, sad ne znam o čemu sam onda mislio, samo znam da mi misli nisu bile krupne. Žena mi uđe u sobu. Ama čuješ, tražite jedna žena, reče ona. Šta će? Ne znam. Kaži joj neka dođe ovamo. Zamalo i uđe u sobu ženska u poveštalom odelu, maramom uvila glavu da su se samo oči videle. Ko je dobro, upitah. Ama čula sam da ti imaš neke knjige pa umeš da lečiš. Imam. I ona sklopi ruke pa reče. Ko brata te molim pomozi. A kome? Detetu mome Miliću, poznaješ ga i ti, davo si mu kolača i kupio si mu sviralicu. Mene nešto štrecnu. Jesi li ti Ilinka? Ja sam. Pa šta je Miliću? Ne zna ništa zase. Otkad? Od juče izjutra. A šta je bilo? Poslao ga gazda Ignjatu u ponedeljak uveče u Kotar da položi ovcama. Dete otišlo, a zima jaka, pa ona vetrina, pa kad uveče dođe kući uvati ga groznica. Svu noć je ležao u vatri. Sutradan se ne razabra. Posle je napade na njega rađuština, vrućica. Prekjuče se poče tužiti da ga glava boli i poče bljuvati samo jeđu. Od sinoć ne zna ništa zase. A šta si radila? A šta ću raditi, šta sam znala raditi, reče ona očajno. Pa što mi odmah nisi pošla? Nisam znala. Odem juče kod Joke Bošnjakuše da mu metne vodu, ona veli da je nagazio. Molim te, ovako te molim, ajde pomozi mu, ostao je sam, nisam imala koga da pošljem, nek sam morala doći. Ajde, Bog pa ti. I povuče me za kaput. Koliko me je rečima molila, toliko 3 put moljahu one očajne crne oči. Poištem čizme, pa dok mi ih doneše, ja zagledam u knjigu Kućerni lekar od N. Sremca. Prema njenom opisu videh da je bolest u kojoj Milić leži zapaljenje mozga. Strahovao sam da pođem, jer mi je najteže gledati samrtnike, a samrtnik od zapaljenja mozga to je mučenik. Jesi li ga makar čim lečila, upitah Ilinku. Samo sam umećala ladne krpe na glavu, to mi reče Ivanka Sretenova, reče ona. A kad si počela mećati? Još juče u podne. Onda još može biti dobro. Obujem čizme, obučem kaput, nabijem šubaru pa na sneg. Uvratim se dućanu te uzmem nekoliko pijavica. Sneg veje, vetar duva, te ga u oči nagoni. Ilinka prti predamnom, a mrak se počeo već spuštati.
Smrklo se već kad stigosmo pred kuću. Kućerak malen, pokriven koprivom, a do kućerka jedna zgradica, ne znam da li je vajat ili mlekar. Uđosmo u kuću. Jak dim s ognjišta okla mi oči i Linka cunjaše tamo u jednom ćošku. A, evo je, tražila sam žižu, nema mašice, moram na ugarku zapaliti. Ja joj dadoh 2-3 komada palidrvaca. Slab plamen žižin osvetli kuću i ja videh u jednom kraju jednu sekiru, u drugom 2 vedrice za vodu i vrg na poklopcu, a u trećem jedan dolapić na kome behu 2 zemljane činije, 1 lonac i 1 šerpa. To beše sav nameštaj. Ilinka otvori vrata od sobe. Vrućina udari kao iz peći, ja uđoh. Soba beše ulepljena blatom i neokrečena. Baš do vrata stajaše razboj. To beše sve. U zapećku nešto ponjava i na njima ležaše Milić. Sniže njegovih nogu zaspala mala Anđa, a s druge strane, baš u samu peć, spavahu Stepan i Stoja. Jedan prozorčić, prenatrpan krpama, puštaše svetlost prekodan u ovu siromašnu odaju. Pospali, reče Ilinka šapćući. Ja priđog bolesniku. On ležaše sa zavaljenom glavom i disaše teško, na čelu mu beše krpa. Ja se maših, ona beše vruća i gotovo suva. Prihvatih ga rukom i viknuh. On otvori svoje mutne, zakrvavljene oči i pogleda me. Poznaješ li učitelja, diko moja? Pita Ilinka. On ćutaše, ni po čemu ne mogoh primetiti da me poznaje. Donesi u jednu činiju hladne vode, rekoh Ilinci. Ona donese. Potopila krpu, ocedila, rekoh Ilinci da donese još koju, a onu metnuh Miliću na glavu. Menjao sam svaki čas. Kad god bih skinuo s glave, Ilinka pitaše. Da li će mu biti lakše, da li će ozdraviti? Naravno da sam odgovarao po njenoj volji, a sam nisam verovao. Dete ležaše neprestano u nesvesti. Ja mu digoh ručicu koja ležaše kraj tela, kao kakav patrljak, prosto mlitava, tako i telo, živ mrtvac, jer života ne beše ni u čemu sem u grudma, koje se brzo dizahu i spuštahu. Ja i opet metah obloge. Da mi je samo da otvori oči, da mi je da vidim bar najmanje svesti u njima. Mala se Anđa probudi i poče plakati. Ja rekoh Ilinci da je uzme i zabavi. Ne mogu, reče ona, neka plače. Ali to škodi bolesniku, pri ovakvim bolestima ne treba biti nikakva java, mora biti najveća tišina. Ona uze Anđu. Opet nasta tišina. Vetar duvaše žestoko napolju, vatra puckaraše u peći, žižak tinjaše i prštaše na razboju, a bolesnik disaše teško i nejednako. Ja samo menjah obloge. Mala Anđa opet zaspa, Ilinka je spusti pa stade više mene. Zar tu spava mala? Svi tu spavamo, reče Ilinka. Ja zavezah. Hteo sam još nešto reći pa zaćutah. A mogu li koriti sirotinju što je sirota? Hoćeš da te izmenim, upita Ilinka. Neka, ali najposle. Digoh se i ona sede na moje mesto. Bio sam mnogo sagnut, a posle i vrućina od peći. Iziđoh u kuću, vratim se opet natrag. Ova sniska sobica izgledala mi je kao grobnica sa njenim duvarovima. Nisam se mogao čestito ni ispraviti. Sedi, reče Ilinka. Neka, rekoh i naslonih se na razboj, te posmatrah bolesnika. On otvori oči. Šta ćeš, kućo moja, reče Ilinka. Vode, šanu on, pa opet zatvori oči. Ilinka mu donese vode, ja sedoh kraj njega i podigoh ga. Šta te boli, oči moje? Glava, reče opet šapćući pa se zavali. Nema ništa od njega, reče očajno Ilinka. Ja pogledah uklonulo telo i ne rekoh ništa. Ona se zaplaka.
Moj brate, take sam ti ja sreće. Imala sam čoveka pa umre. Ja postadoh i čovek i žena, Bog dade te i on priraste. Ne znaš ti kako je to dobro dete. Otkud god Nano, kad god primi svoju platicu, trči meni. Na, veli Nano, pa kupi štogod. Ti mu dade kolača, on donese kući pa daje deci. Uzmi i ti kućo pa jedi, veli mu ja. Neka Nano, ja sam večero. Popa mu dao $10, on sav radostan dotrča, te ga meni dade. Pa milostiva i žalostiva srca, pa veseo, jednako mi veli, nauči me Nano još kojom pesmom, a ja, veselnica, sednem svako veče te pevam s njim. Dobar, predobar. Pravo vele, što je dobro nama, dobro je i Bogu, i on hoće što je bolja arđa. Ostavlja da žive. Milić opet otvori oči. Šta ćeš, Diko? Vode izgoreh, šanu on. Boli li te jako glava? Upita ona, dodavajući mu vodu. Lakše je, samo sam klonuo. Anako u glavi, lakše. Poznaješ li ko je ovo? Poznajem. To je čiča što mi je kupio sviralu. Obradova se veselnica, sva dršće od radosti. Vala ti, Bože, vala ti, učitelju, to je ono što ti inako brzo menjaš krpe. Viš, ja to nisam znala. Pa kućo moja, okrete se Miliću, bili ti šta jeo? Ti mi rano moja nisi jeo ništa već nekoliko dana. Ne mogu, Najo, ostavi ga sad na miru, rekoh ja. Pomisli bolan, toliko se vreme nije razabiro, ništa nije znao za se. Vala ti, Bože, vala ti, Bože. Nije znala šta radi od sebe, kao da je u groznici. Trčala je preko sobe, naginjala se nad bolesnikom. Zapitkivala ga kako mu je, pitala je mene hoće li mu biti lakše, kršila prste, sedala, ustajala, iz očiju joj bijaše unutrašnja radost, a prsa joj se burno dizahu i spuštahu. Međutim, ja, iako sam bio radostan, opet sam se plašio. Bio sam kod mnogih bolesnika, pa sam video da posle tišine kod bolesnika bolest žešće napada. A sem toga mučilo me je nešto sam zaboravio, ali šta je to, to ni sam nisam znao. Neprestano sam lupao glavu. Moje se slutnje obistiniše, Milić sklopi oči i zanese se. Potraja tišina nekoliko trenutaka i najedaret, škrgut zubima, objavi borbu sa bolešću. Borba beše strahovita. Najpre se počeše kupiti bore na čelu, zatim zaigraše mišići na obrazima, usta se otvoriše, jezik polete napolje i ču se glas, ali taj glas je ličio pre rici nego glasu čovečijem. Onda se napregnuše grudi, mlitave ruke dobiše snagu, noge se stadoše koprcati rečju, svi se damari napregoše, sve stupi u borbu sa smrću. Bolesnik rikaše, skakaše i padaše ponovo na odar, okretaše se nalevo i nadesno, kao da na živom žaru leži. Ilinka pređe posrćući preko sobice, uze sa razboja voštanicu pa mi pruži. Nikad neću zaboraviti onog očajničkog izraza na licu, naročito onih ukočenih crnih očiju. Šta ćeš s tim, upitah. Pali, reče ona nekako tupo. Sva joj se zvonkost glasa izgubila u tom trenutku. Ostavi to, rekoh zapovedajući. Ona me pogleda pitajući, zatim ispusti sveću, klonu, kleče na postelju i poče pevati. Joj, Miliću, diko moja, joj, Miliću, oči moje, joj, Miliću, srećo moja. Ućuti, rekoh ja. Ona me pogleda pa nastavi. Milić mi je prvo radovanje, Milić mi je prvo milovanje, on je bio moja desna ruka, za njega ću oči iskopati. Pa se okrete bolesniku i nastavi.
Joj Miliću, svećo ugašena, joj Miliću, pupoljče od ruže, ja kako se Bogu ne sažalija na tvoju sirotinju diko. Kuće jako tvoja jadna majka, kuda će ti bratac i sestrice, joj Miliću, moje sunce, jarko, ognjište ti osta ugašeno, osta tvoja sirotinja gladna. Više je nisam slušao, nisam mogao, baš i kad bih hteo. Njena zapevka izbudi decu. Kad videše gde ona kuka, zakukaše i ona. Diže se tuga u nebo. Sam Bog bi zagluno, a gde li ja? Uhvatih je za rame i povikah. Hoćeš da mu pomogneš umreti? Ona ustade, ubrisa suze i prikupi decu oko sebe. Tako nastupi mir za nekoliko trenutaka. Bolesnik se podiže, dreknu, izbeči oči i opet klonu. Čuješ, brate, po Bogu da si mi brat, pomozi mu, sačuvaj ga. Bog pa ti, ti pa Bog. Evo, sirotinja, sutra nema leba, poskapaće od gladi, pomozi mu, ovako te molim. Posle šta hoćeš, bit ću ti sluškinja, robinja, samo zapovedaj. Seci me na parčad, neću reći joj. Samo je kršila prste. Naposletku me dokopa za ramena. Meni bi teško, platio bih da ne gledam muke njene i Milićeve. Nisam joj mogao ništa reći do ovo. Ilinka. U ovakvim trenucima i sami doktori stoje skrštenih ruku pa se mole Bogu. Moli mu se i ti, dakle. Za nekoliko trenutaka znaćeš šta je. Bolest još napadaše. Još se bolesnik otimaše, ali poče popuštati. Ruke i noge klonuše, klonu i telo. Samo još ribići igraju. Malo pomalo sustajahu i oni. Iz otvorenih usta bijaše ređi dah. Oči se počeše kružiti, malo, pa i dah prestade. Nasta tišina, samo popak peva. Ja uzeh sveću koju Ilinka beše ispustila kraj mene, kresnuh pali drvce i upalih. Ilinka se skamenila. U jedared se grudi bolesnika počeše dizati, on dahnu jedared, potraja malo, potraja, on dahnu drugi put, dvared. Kroz nekoliko trenutaka on dahnu opet i disanje pođe sve brže i brže. I ja gledah kako se povraća u život, videh opet kako mišići igraju i pirnuh u sveću. Šta je, upita Ilinka? Blagodari Bogu. Dao mu je krepko telo koje je nadjačalo bolest, ostaće živ. Živ, živ. Ona beše skočila pa se zaljulja i pade. Ja je digoh. Vala ti, gospodine, reče ona sklopivši ruke. I bolesnik dođe k sebi. Ona mu priđe, uhvati ga za ruku i upita. Jel lakše, oči moje? On samo trenu. Ne diraj ga, umoran je, rekoh ja. I u taj mah mi senu kroz glavu, pa gotovo smišlju izgovorih, pijavice. To je ono nešto što sam bio zaboravio. Naredim Ilinci da zovne koga veštijeg, te da mu pusti pijavice i naredim joj kako treba da postupa s bolesnikom dok god ne ozdravi. Previjem mesto slačičnjaka alevu papriku koju sam posuo po ubrusu natopljenom rakijom i kažem da ne odavija dok sama ne spadne. Bolesnik zaspa. Ostavio sam zadovoljno ovaj kućerak u kome vladaše božićna radost. Spao je sneg, zazelenela su polja i gajevi, oživela je priroda. Kad sam prvi put, otkako je granulo proleće, pošao u Šabac, čuo sam zvonki glas Milićev gde se sa slavujima natpeva. Zovnuo sam ga i zamalo ja videh opet njegovo vedro čelo, videh opet blage, plave oči i umiljati i večiti osmejak. I ne tražim nigda bolje nagrade.